Marko, čestitam na pobedi. Hvala. Sad sam rekao Filipu, ovo je tvoja šesta utakmica, šesta pobeda, 18-1 gol razlika. Ovo je čisto da se zna informativno. Ne znam da li smo očekivali će biti ovako lagano, ali treba dati šest golova bez obzira ko je protivnik. Pa jest, nismo očekivali da će, bar ja nisam da će biti ovako lagano, ali opet taj moment, to sam negde rekao, kad oni dolaze iz Radnički je iz Svilajnac imao je tri poraza za redom, mi smo u toj seriji pobjeda i onda kad tako brzo postignete gol, onda ta ekipa koja je eto, došla s nekom namerom možda da održi neku nulu malo duže, sve to u petom minutu padne u vodu, onda su stvari bile neuporedivo lakše. Evidentno je da smo i daleko kvalitetnije ekipe od Svilajnca u ovom momentu i to se videlo naročito u drugom poluvremenu fizički kad je došlo do toga da oni više nisu mogli da pariraju. U prvom poluvremenu su dosta organizovano stajali iza lopte, nije bilo baš nekog prostora velikog. Mi smo pokušavali, dobro, da li go iz prekida, da li go iz lepe akcije, ali generalno posle drugom poluvremenu totalna dominacija i samo je bilo pitanje s koliko će to da se završi ove razlike. To koliko Svilajnac zna i koliko igra, to je njihov problem. Bilo je značajno danas odigrati i dati šest golova, a moglo je, boga mi, da se postigne još koje. Milošević je također mogao se proslaviti kao Tomović. Da, mogao je, ali eto, jednostavno, najđe takav dan, nije ga slušalo, nije bio dobro na ritmu i nije uspeo da da bar jedan gol, imao je baš 3-4 izgledne situacije. Tomović dosta dobra, tri gola, dobro, generalno dobra partija tih napadača, Patija, Spasić je odlična. Generalno cela ekipa, kad se pobedi, pogotovo kad se pobedi ovako ubedljivo sad, ne možemo sada tražimo nešto što nije bilo dobro, nismo imali neki otpor u tom smislu da su oni nešto prečesto i kvalitetno dolazili gore pa da nešto cenimo kako bi to odradili u defanzivi, ali eto, tako je bilo kako je bilo, moramo biti zadovoljni da se okrenemo ove tri utakmice, to radimo maksimalno. Čeka nas finiš, boga mi, bit će težak, ali korak po korak. Jeste, bit će težak, sigurno da će biti neuporedivo teže već u subotu tamo u protiv Jedinstva, zbog uslova, uvek se vraćamo na to i terena i svih tih stvari, ali moramo se spremiti ovih 4-5 dana i da to odradimo maksimum.